Srbija će u 2023. godini zabeležiti rast BDP-a od 2%, a on će u 2024. godini ubrzati na 3,5%. To je navedeno u juče objavljenoj prognozi regionalnih ekonomskih perspektiva Evropske banke za obnovu i razvoj. Šta to u praksi znači za građane? Da li je inflacija koju imamo ovog proleća na vrhuncu i da li se očekuje njen pad kao što predviđaju pojedini stručnjaci? Moji gosti na ove teme su Radojka Nikolić, urednica Biznis i ekonometar i srpski vuk sa Wall Street, ekonomista, broker Vladimir Đukanović. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste ovoga jutra ovde. I ono što smo od mnogih stručnjaka zaista čuli tokom cijele ove godine jeste da će tokom proleća, odnosno sad u ovom periodu, da je ovo vrhunac inflacije, da nakon toga ona postepeno opada i da će biti prepolovljena do kraja ove godine. Šta vi kažete? Pa dobro, tu je izvedena jedna matematička operacija, zato što mi od maja prošle godine imamo dvocifrenu inflaciju. Kada pogledate kako se, pošto mi stalno poredimo, inflacija ove godine u odnosu na prethodnu godinu, kada računamo međugodišnju inflaciju, i onda vi vidite da je u maju prošle godine inflacija dostigla 10%, pa onda ide juni 11% i tako dalje, sve do decembra, novembra, decembra, kada dostiže maksimum od 15%. I vi sad kad poredite, pošto su to bili maksimumi, kad poredite ovu godinu u odnosu na tu, ovaj mesec u odnosu na taj, očekuje se da bude niža i u tom smislu se govori o padu inflacije. Ali to ne znači da ćemo mi odjednom sada živeti u blagostanju niskih cena. Te cene će ostati na visokom nivou i pitanje je dokle će silaziti. Jedan od faktora da ne treba baš očekivati toliko srozavanje inflacije na dole je, mi smo imali jedno poskupljenje struje sada baš u maju i to je i gas i struja, tako je, što bitno utiče na rast cena, tako da već za maj ne može se očekivati da će to biti baš niska inflacija. Posle toga već ide ova letnja sezona gde će takođe biti i sezonskih poskupljenja i sezonskih pojeftinjenja kako je inače. Tako da je procena, vi kad pogledate kako izgledaju te procene sa kojima smo startovali za ovu godinu, Narodna banka je procenila da će prosečna inflacija u 2023. godini biti 11%. To je dakle i dalje visoka inflacija. Taj pad o kome se govori, poređenje je sa najvišim nivoima inflacije koje smo imali u prethodnoj godini, u tim završnim mesecima, i onda se očekuje da u drugoj polovini siđe na 8%. Da li će, to ćemo videti, jer nas očekuje još jedno poskupljenje struje u novembru mesecu, što će takođe uticati na to. Zavisi i kako je, vrlo je neizvesno kakva će biti poljoprivredna godina, jer mi dosta zavisimo i od prehrambeno-poljoprivrednih proizvoda. Imate i ove probleme koje imaju u oblasti prehrane proizvođači mleka, proizvođači žita i žitarica i ostalo. Tako da ne bih ja očekivala da ćemo mi baš uživati u nekom blagostanju što se tiče cena, a što se tiče BDP-a, to je toliko mali rast od 2% rast BDP-a u ovoj godini koliko se procenjuje, da je sva je sreća da nećemo biti u recesiji, ali da osetimo neki boljitak. Pričat ćemo o BDP-u i objasnit ćete nam šta to zapravo znači, taj rast. Gospodine Đukanoviću, kako su vaše predviđanja kada je inflacija u pitanju? Vi ste više puta ovde gostovali i rekli kako su mere zapravo za izlazak na kraj sa inflacijom. Jasno, tu se slažemo. Ja nisam neki veliki optimista, zato što nismo mi ostrvo, zavisimo od ostatka sveta. Imamo izuzetno visok nivo inflacije i dalje u Evropi. Ima nekih indikacija da inflacija popušta, pada, ali po meni dok postoje ove globalne dislokacije, naročito u hrani i energentima, koji su najbolji
najbitniji prosečnom čoveku je najbitnije poskupljenje hrane i poskupljenje energenata, pa tek onda ostali proizvodi. Dok imamo ovu situaciju, po meni izuzetno će teško biti i nama da obuzdamo inflaciju, jer dosta naše proizvodnje zavisi od, kako se zove, od izvoza, zavisimo od inputa koji stalno poskupljuju, tako da nisam neki optimista. Da će biti nekog pada, ali opet kao što je gospođa rekla, znači sa jednog jako visokog nivoa. Znači i sada iskreno prosečnom građaninu dalje inflacija 8,5% ili 9,5% u nekom osjećaju da sve poskupljuje, nema nekakve razlike. Da, ali eto, cene su, inflacija je dostigla svoj vrhunac i cene su nam u radnjama takve kakve jesu. Složili ste se da će inflacija padati, možda ne mnogo, ali da ide na dole. Da li možemo da se nadamo da će i cene otići na dole ili je najbolje što možemo da očekujemo da će ostati na istom nivou? Ne, da će ostati u najboljem slučaju na istom nivou i da će dalje poskupljivati. To znači, ako ste imali, to je bila, ja mislim da je veći deo sveta ušao u tu inflatornu spiralu, iako se i tamo ignorišu što kažu muziku koju čuju, jer jednostavno inflacija je međugodišnja tolika, ali onda od tog momenta vama i cene i dalje skaču. Tako i da padnu, da kažem, i na 5, 6, 7, 8% kod nas, opet je to u odnosu na prethodni skok inflacije. Visok nivo, da, da. Izuzetno. Ali ne samo to, Anđela, mi kad govorimo sada, kad ste pomenuli standard ljudi i kako to ljudi osjećaju, mi smo sada govorili, gospodin Đukanović i ja, o opštoj stopi inflacije. Ali ako je vi razložite i pogledate koliko je hrana poskupela u okviru toga, to je to što najviše ljude pogađa. I tu vidite, evo ga, sad najnoviji izveštaj za april, aprilska inflacija u Srbiji, kao pala je na 15,1 u odnosu na 16,2 u martu, što je, mislim, zaista 1% je beznačajno na tako visokom nivou. Ali vi tu vidite da su mleko, jaja, mlečni proizvodi 39,8%, što će reći 40%. Vidite da su od ulja do hleba i osnovu... A mislite da je opravdan toliki skok cene? Sada ako realno sve uzmete u obzir. Evo i nafta mesecima unazad čini mi se da na berzi pada. Znate kako, mi stalno ovde živimo u nekoj iluziji šta je realno, šta nije. Znate, kad uđete u cenu, to je jedina realnost. Ne postoji druga realnost. Kada vama poskupi, ja imam proizvodnju, znači kada vam poskupe inputi, ja nemam drugu opciju nego da poskupim proizvod. Ili da radim u minusu pa da zatvorim to sve za 2, 3, 4 godine pa da ljudi nemaju ni posao. Znači, ne postoji realna i nerealna ekonomija. I mogućnost da se nekako proizvođači i trgovci iskoriste svaki moment za poskupljenje. Ali to je ekonomija. Mi živimo u slobodnoj ekonomiji. Znate kako, vi ako previše podignete cene, nećete biti konkurentni. Onda će vas konkurencija pojesti. Sa druge strane, ako ne podignete cene i radite u minusu, znate kakva je sudbina vaše firme. Znači, to je veoma lako reći. Znam da je tu uvek borba da se borimo za jeftiniji proizvod, ali jednostavno situacija je takva. Situacija nije jednostavno, nismo mi ostrvo. Ne dešava se ovo u Srbiji, ovo se dešava u Evropi, dešava se u Argentini, inflacija 100%. Oni su digli referentne kamatne stope na preko 90%. Znači, jednostavno situacija je, imamo ogromnu globalnu dislokaciju i imamo taj neki proces deglobalizacije i sada, evo vam je sada veliko pitanje šta će biti sa tim žitom iz Ukrajine. Da li će ono slobodno ići ili ne? Znači, ako bude slobodno ići, ako bude slobodno išlo, ako ne, šta ljudi ne mogu da skontaju kada sedite, ja sam sedeo na tim deskovima, da ne treba milioni tona žita da nestanu negde, nego samo taj marginalni deo. I onda ljudi dižu cene na tom marginalnom deo, ali onda se cene prenesu na čitav sistem proizvodnje. I to je ono što podiže cenu. I Amerikanci kada mere taj CPI, Consumer Price Index, oni kažu sve smo uračunali, samo nismo hranu i energente. Pa hvala ti. A šta je bitno jednom običnom građanu u Americi ili u Srbiji, znači hrana pod broj 1, energenti pod broj 2. Da, sad baš kad pomenjete strana tržišta i pogotovo te berzanske proizvode, žitarice i ovo, recimo imate, baš ova godina će biti vrlo teška, pogotovo za naše ratare ovde. Vidim da su pobune počele i ljudi sa pravom ulaze u neizvesnost, zato što je početkom maja i obi
objavljen, Svetska organizacija za hranu FAO je objavila izveštaj o kretanju cena žitarica i cena hrane i vidite tamo da je indeks njihov pao skoro za jednu petinu, skoro za 20%, zato što ima previše žita na zalihama. Upravo ovo ukrajinsko žito je napravilo veliki problem jer nije moglo preko crnomorskih luka. Dalje tu se zadržilo, onda odjednom su svi počeli da odbijaju i Poljaci i Rumuni i ostali, nećemo više da dozvolimo transfer jer se žito previše zadrži i padaju cene njihovog žita na tržištu. Ova godina se najavljuje već sada kao rekordna za žitarice upravo i u Brazilu i u Južnoj Americi i u Južnoj Africi i bit će rekordna žetva i pšenice i kukuruza i soje. Nešto pirinač neće baš dostići te maksimume proizvodnje, ali neće biti ugroženo snabdevanje. Ali ova velika proizvodnja ovih osnovnih žitarica će oboriti cene žita na svetskom tržištu. I to će naravno ovo o čemu pričamo uticati i na nas, kao što sve utiče. Kad ta tova stigne? Samo je pitanje trenutka u kom će za vas to biti opasno i u tom smislu zaista za proizvođače žitarica u Srbiji ovo neće biti laka godina. Ali postoji način da se zaštitimo od toga? Na koji način da se zaštitite ako pratite svetske trendove? Pa ništa, možete da subvencionišete, ali onda ništa. Morate da uzmete par iz budžeta iz nečega drugoga i date poljoprivrednicima. Evo, oni protestuju. To je to. Juče su pola Vojvodine bilo blokirano. Znači, nema tu nekog rešenja, to kažem. A šta bi bilo, eto, najadekvatnije rešenje države? Rešenje države mora, država naša mora zaista da ozbiljno strateški postavi poljoprivredu kao proizvođače hrane u centar svoje strategije strateškog razvoja. Ne može da se samo razmišlja o tome da budžet ove godine bude veći za ovoliko procenata, budžet sledeće godine za ovoliko i da se poredi ovoliko je bilo pre 10 godina, sad imate više. Ne, pa pogledajte šta radi Evropska unija, pogledajte koje su to subvencije. Mi prvo nismo konkurentni. Uvele su i zabranu na ukrajinsko žito. To je sad u sklopu ove priče, ali govorimo o tome koliko oni vode računa o subvencionisanju svoje proizvodnje da bi imali dovoljno hrane na tržištu. I zašto dođe do stabilizacije cena hrane? Evo, ako pogledate Nemačku, Austriju, tu su se već stabilizovale cene i otišle su niže tih osnovnih namirnica prehrambenih. Zato što daju velike subvencije. To isto mora naša država da reši, ali ne da se ide ad hoc od jednog slučaja do drugog, nego strateški da se odredi deo budžeta koji pripada prehrambenoj, da kažemo, poljoprivrednim proizvođačima i ostalim prerađivačima u lancu i da se to jednom, da i oni ljudi znaju zašto rade, sa čim rade i na čemu su. Dug je njihov proizvodni ciklus. Taj proizvodni ciklus obično u poljoprivredi je često čitavu godinu ili ako imaju nekoliko turnusa i ti ljudi jednostavno često su u neizvesnosti. Postoje i godine kada dobro prođu. Naravno, tada ne izađu na ulice, ali jednostavno strateški mora da se stane, kao što je gospođa rekla, i da se odlučimo šta ćemo da kontrolišemo. Ako ćemo da kontrolišemo cene hrane, da kontrolišemo cene hrane. Po meni, relativno dobro kontrolišemo cene struje, iako svako poskupljenje ne prija. Struja je i dalje izuzetno jeftina ovde, kako za potrošače, tako i za industriju, da se ne lažemo. Ali sa druge strane, sa hranom moramo jednostavno neki drugi sistem da primenimo, a to je neki petogodišnji, desetogodišnji plan. Jer kao što ste rekli, Evropska unija to debelo subvencioniše, a onda mi smo u nekim, mi poštujemo te neke konvencije Evropske unije, gde su nama stavljene neke zabrane da neke subvencije odradimo. Tako da je to jako čudna situacija u kojoj se mi. Znači, Srbija treba da konačno se odluči da li smo mi, po meni, sa ovom novom geopolitičkom podelom, kada neizvestnost raste, izuzetno je bitno da imaš sigurnost hrane.
izuzetno bitno. Nije toliko bilo bitno pre 5 ili 10 godina kada su se sve ove velike sile, da kažem, lizale. Sad kad su se posvađali na krvi nož, izuzetno je bitno da bar u tom segmentu znamo da imamo dovoljno hrane za sledeći godinu ili dve. I samo za kratko, za kraj, da mi prokomentarišete ovaj zapravo predviđanje Evropske banke za obnovu i razvoj. Kažu, Srbija će u 2023. godini zabeležiti taj rast BDP-a od 2%, ali ne da mi to objavi, već šta to konkretno znači za građane? Pa ništa, znači da je obrt u tim dinarima praktično porastao za 2% odnosno na prošlu godinu. To je izuzetno, mi se slažemo, to je izuzetno niski rast. Ako hoćete da budete neki ekonomski tigar, taj rast mora da bude 5, 6, 7 ili 8%. Da bi mi brže napredovali. Ali da li u vreme krize kakva jeste, složili ste se da je? Izuzetno je bitno da nismo u recesiji. Da nismo u recesiji. Da nema recesije, to je najvažnije. Ali kad toga nema i koliko vidi na osnovu prvog kvartala, nema ga ni u Evropskoj uniji, oni su nešto 0, ali bar nisu u minusu. Ali kad pominjete rast od 2%, nedavno je bila procena Svetske banke, pošto sam bila na toj konferenciji i baš sam pitala ovog direktora Svetske banke za kad ćemo mi dostići prosek Evropske unije ako nastavimo rastom od 2 do 3% godišnje, znate kad? 2070. godine. I to vam sve govori. Znači, gotovo 5 decenija. Pod pretpostavkom da oni jako malo rade. Dakle, morate, jer i oni napreduju, niko nas ne čeka dok mi, jel? Dakle, nama su neophodne visoke stope rasta ako želimo da postanemo razvijena ekonomija. A kako se te visoke stope rasta postižu? Pa znate kako, sa generalnim fokusiranjem na industrije da imamo kompetitivnu prednost i da nastavimo da se razvodimo od ovih društvenih preduzeća ili državnih preduzeća. Koje, znate kako, vama kada privatni sektori poraste 10%, ovi dalje padnu 3-4%. I onda vi kada uzmete prosek, to je kilavo. Znači, jednostavno, nismo reformisali ekonomiju do kraja onako kako treba. I jednostavno ne možemo da dostignemo te ozbiljne nivoe rasta od 6-7% kakvi imaju, na primjer, konkretno neke ove ekonomije u Aziji, zato što jednostavno ne fokusiramo se na one stvari da imamo kompetitivnu prednost, nego tako, taljigamo i dalje, a kažem, državna preduzeća nas i dalje guše. Hvala vam što ste bili ovde ovoga jutra. Hvala vam.